sam za ovaj konkurs saznala u našoj školi. Bilo je na oglasnoj tabli postavljen jedan poster i odmah sam dobila ideju da se slikam u nekoj yoga pozi, jer se ja jogom bavim već godinu dana. I nisam baš očekivala da će odabrati moju fotografiju, ali sam se dosta potrudila i drago mi je što se taj trud isplatio. Fotografiju smo napravile sestre i ja na jezeru. Dosta knjiga kod kuće na stranom jeziku i engleski mi vrlo dobro ide. Ali ranije nisam uzimala ovdje iz biblioteke knjige i ovaj konkurs mi je dao šansu da pročitam neke od ovih knjiga. Ove dve knjige koje sam uzela, The Hatchet i Corner of the Universe, jako su dobre i lako se čitaju. Razumljive su i za one koje ne znaju baš engleski. I planiram da uzmem još neke knjige ovdje. Ja sam veliki ljubitelj Harry Pottera, pošto već kući imam jednu kolekciju na srpskom i ovo će lepo da se uklopi u moju kolekciju.